Ne znam šta se dešava sa Novakom, ali kad se čovek bavi nečim, on želi uspeh u tome. Niko ne može biti srećan ako doživljava poraze. Novak bi trebalo da pronađe šta će da radi u životu. Šta je to što ga zanima, ispunjava i čini srećnim? Ovo izgleda Paulo Coelho pisao. Ne treba tražiti sreću, već ono što čoveka čini srećnim. Ako to nije tenis, Novak je dovoljno mlad da može da počne i da studira nešto što ga interesuje. Nikad nije kasno za novi početak. Ovo je, bravo. Mole, samo što ovo zaključim. Mole. Nole, care, upiši neku školu, ne, sine. Vata i taj reket, mlati što bolje, možeš poslaće te na fakultet. Najbolj si poradaju. Posle fakulteta ide vojska, prijatelj, imate vojsku pošalju. Pa ženidba, rođenidba. Pa ženidba, pa to je sve.